Nik je zaustavljao gore, njegovu su patrolu. Neka, ovo je dobar rad. Ovo je dobar rad, ovo je profesionalan rad i u fazama, što kaže, ako... To putu car, bre, to... Šta slikaš? Popišite mi sve ove ljudi koji su ovdje, ne znam ko je, dakle, sve ove ljudi ovdje. Nekad se meni kao ministru desi neki lepo. Policiji, nažalost, vama dobu... Ti si dobar, dobar Nik si. je zaustavljao gore, bre. Ovo je nešto skoro, zato nekaj pogledajte da se... Udala baš. Ništa moram prekiniti, ima neki sada. Do 22, 16 do 22. Ima i sutra preko. Pa ima do ponedjeljka jedno. Ajde. Moram prekiniti odmah. Ajde čao. Maš 5. Temeljni pas. Samo stani da prevodice i za... Izvegla sam koleno na novu živu. Otišao sam, ideš da se